Alina Kuma i dobra prijateljica otkrila je mnoge stvari o Zvezdanu Ani. U emisijama je raznorazne stvari otkrila o njima, a u emisiji je takođe pitam za druga rekla neke zaista zanimljive stvari. Pa je tako i progovorila da li postoji dogovor između Zvezdana i Ane, jer mnogi misle da postoji dogovor između njih i da je to sve neki plan i gluma. Ima tu jedna priča. Oni imaju neki svoj dogovor, kao što i nas dvije imamo. Ja sam ovde bila kontakt za medije, ne znajući da ću ja biti po gostovanjima. Oni su imali dogovor da zarade pare, da se neke stvari ne pominju, da se djeca ne pominju. Ana je podstanar, on živi kod nje. Ja ne mogu sad te stvari da pričam, te pikanterije. On na svaki nagovještaj da će ona nešto reći, on skače da je prekine u izlaganju, jer je ona spolja uvijek imala strah od njega. On je za novu godinu rekao da ona neće doći i to niko nije očekivao. Kada je Ana otišla korak dalje, kada je mislio da je dovoljno zastrašio, ona je ušla, a on to očekivao nije, rekla je Milena. Ja se iskreno nadam da kada dođe do tačke pucanja, ona će početi da priča ono što treba, jer će gledaoci shvatiti da među njima nema nikakvog dogovora, rekla je kuma i prijateljica Ane. Mnogi naravno očekuju i njen ulazak u reality program Zadruga. Da li će to biti? Vrijeme pred nama da saznamo.